Ima i loših vesti, znam, nemojte da brinete, nemojte da tugujete. Loše vesti su, pričao sam sa Đotom, brat bio bravac, šta to znači? Mateja, hvala za 3 evra, brat bio bravac, šta znači bravac? Loše vesti su sljedeće, znači, zaliske kao što vidite i dalje imam, nažalost. Loše vesti su da sam pričao sa Đotom, to sam pričao, pa ja to kao ponovit ću još jednom. Đotu sam pitao i kao pričali smo o tome da li je dobra ideja ići na operaciju u Tursku za zaliske pred leto. I on je rekao nikako, zato što ne smeš da se, i s Andrijom još sam pričao, ne smeš da se znojiš, ne smeš da izlaziš na sunce. I onda mi je rekao, i Andrija i Đota su bili u fazonu, brate, samo sačekaj ovaj, bukvalno oktobar i u oktobru radi. Tako da ono, jebi ga, moramo da čekamo oktobar, ono, to jeste malo smor, ali, biće bolje, biće bolje. Jer ono, gore ne može, razumijete, gore od ovih zalizaka, ja mislim da ne može. Lol, lol. Ali nema veze. Mislim, okej je, nije strašno, realno, zato što djevojke se i dalje lože na mene jer sam ono stvarno sladak momak.